Dobro jutro. Ja sam tek ustala, tako da ako mi je glas čudan, što imala jeste, nije moja krivica. Ja živim u centru, tako da ako čujete neki zvuk, not my fault. Evo ovako, rešila sam konačno da se vratim. Nisam se snimala zato što, nisam snimala su ali vlogove, zato što nemam dobru kameru i onda uglavnom ako snimam telefonom, mislim, ovaj moj telefon je već sad malo loši, to je stara verzija iPhone SE. Mislim da ima 4 megapiksela, tako nešto. I baš je onako, sad mi je već loš kvalitet. Kad sam isprobala razne kamere sa raznim objektivima, onda mi je nekako strašno se prebacim nazad da se vratim na telefon. Međutim, sad pošto sam postala Patreon i neki ljudi su bili voljni da mi pomognu, hvala vam puno. Prvo, hvala puno, pošto stvarno planiram te pare ne da potrošim na sebe, nego da potrošim na opremu, da potrošim na pomoć. Tako da mi je plan da kupim kameru za vlog. Ili u stvari, možda i najbolje da kupim kameru i da onda imam nekoliko objektiva. Znači, jedan je, ne znam, ono što mi je potrebno za vlog je ili da imam običnu digitalnu kameru, ili imam kameru koja ima objektiv gde je autofokus jako brz. Inače, ne znam sad kako će ovo funkcionisati, pošto koristim tu kameru koju inače koristim da se snimam statično. Međutim, ja uglavnom tamo podesim autofokus koji, kao što ste vjerojatno primetili u nekim videima, nekad radi, nekad ne. Najbolje je kad je neko iza kamere koji može da fokusira. Međutim, ja sama fokusiram, stavim nešto ispred i onda pokušam da fokusiram, onda se trudim da sednem na isto mesto gde je ne znam, to nešto bilo, na primjer stolica ili šta već, tako da je vrlo teško da imam dobar fokus. Ali dobro. I tako imam puno planova i baš sam uzbuđena i za ovaj kanal, odnosno imam puno planova i eto, vidjet ćemo što će se desiti. Valjda ću imati ne samo bolju opremu, ali isto bolji content. Danas sam rešila da se snimam, pošto eto, već dugo se nisam snimala i htjela sam da ispravim kameru i znam da vama nedostaju vlogovi i da vam je bitno da čujete srpski jezik, tako da razumem skroz. Današnji plan je da, danas ću biti, mislim, inače sam ja svaki dan dosadna pošto samo radim. Međutim, vidjet ću da podelim s vama ovaj proces, da vidite o čemu se to radi, šta je to što ja konstantno, na čemu konstantno radim. Današnji plan je da završim sa tezom, odnosno, obično sam pisala onako poglavlja posebno, imam 5 poglavlja i ništa da to napišem, pošaljem profesoru, onda mi vrati sa korekcijama 1 ili 2 puta, zavisi koliko puta je potrebno, uvek ima nešto novo, da se prepravi i onda sad, ovo je prvi put da ja sad treba sve da postavim zajedno, znači svako poglavlje i naravno da onako gledam format, the manual style, treba se to da pratim, da vidim imaš tu neke još dodatne stvari koje fakultet zahteva, na primjer, da kao prva strana kako treba da izgleda, šta ide posle toga i tako neke dosadne konvencije. Danas je divan dan, toplo je, i juče je bilo 35 stepeni, 36 stepeni. Ne možete da verujete koliko sam se skuvala ovdje u mom stanu. Bilo je katastrofa, ali dobro, puno vode sam bila. I eto ljudi, to je to. Ne znam koliko je dobro, ali ja svako jutro počinjem sa osadnom kašom i onda gledam, uglavnom je osadna kaša, i onda gledam YouTube i proveravam mailove i tako to. Jer nekako sam shvatila da mi je dosadno da sedim sama sa sobom, da možda imam neku baštu, ne bi mi bio nikakav problem. Da možda imam neko društvo, ne bi mi bio nikakav problem. Međutim, sama sam i nemam šta posebno da gledam. Ima tu neka divna zgrada ispred mene, međutim, ja sam čovjek prirode, tako da volim da budem okružena biljkama i eto. I da imam 2 komentara na YouTube-u.
Sviđa mi se. I volim te. Cool. Isto samo da vam kažem da moj YouTube nekad ne pokazuje komentare i nekad stvarno ne mogu da odgovorim na sve komentare. Trudim se koliko god mogu, međutim, ipak sam čovek, imam obaveze, tako da ako sam preskočila neki komentar, neke komentare namerno preskačem, neke koje se ponavljaju, onda prosto ne volim da komentarišem opet. Nekako je nešto baš uvredljivo isto ne komentarišem, međutim stvarno se trudim svima da odgovorim, eto, da znate. Htjela sam samo da vam pokažem, sad ću da sam kupila onu lepu svesku koja je sad prljava, kao što možete vidjeti. Moram da vidim kako da to operem. I shvatila sam da ovaj deo da piše These positive things happen today, kao reflection, sleep rituals, thoughts to write down. Super je i korisno je, ali vrlo često ne znam šta da napišem. Kao, today I learned, ili I'm grateful for, ja bi svaki dan napisala I'm grateful for my family, I'm grateful for my boyfriend, I'm grateful for being alive. Tako nešto, ali to bi tako svaki dan napisala, onda mi nekako nema smisla. Jer ne bi napisala I'm grateful for buying pizza. Mislim, to mi je baš malo... Ne. Možda vi jeste zahvalni, ali meni je nekako kad gledam zašto sam zahvalna, malo ne tako površne stvari. Mada ja mislim da je ovdje poenta da svaki dan napišeš malo neku stvar, tako nek bude i površnije, ali nekako nije to moj instinkt, ne znam. I onda ovaj deo, koji morat ću nešto da prekrijem, da ne vidite, ovaj deo, dailies, habits, to mi je jako bitno. I evo, na primjer, danas sam oprala protezu, imamo ona Invisalign, samo ovdje gore, ovdje dole imamo onu žicu. I flossed. I put on face mask. Znači, stavila sam masku. Upapila sam, odnosno uzela sam B12, vitamin. To je to za sada, ja mislim, planning for tomorrow. Ono što imam još je vežbam touch typing, typing in the morning, typing in the evening. Treniram. Sljedeće nedelje planiram konačno za vikend da završim sa knjigom. Tako da vrlo moguće da će za neki 10 dana dobiti knjigu. Meditate, to nešto ovih dana baš nisam fokusirana jer previše stvari imam i onda nekako uvijek mi je to poslednje. Read a book, svaki dan uglavnom pročitam malo nešto, juče nisam, gledala sam film. Planning for tomorrow, politics. I danas mi je, što treba da uradim? Practice natural language processing, workout, to ćemo da vidimo. Read crash course, treba da pročitam ovu knjigu što sam dobila za kurs programiranje sa Pythonom. Na nemačkom je, tako da mi je dosta teško da razumem, ali i dosta je debela knjiga. Thesis, submitted, apply for one job, to ćemo da vidimo da ću raditi danas ili sutra. Film YouTube, edit YouTube. Filming right now. And think about a project. Još imam 2 nedelje tog kursa, programiranje i posljednje 3 dana treba da osmislimo neki svoj projekat. Tako da sad treba već da se višljam, da razmišljam o tome šta bi bila moja tema i naravno hoću da bude nešto na temu Natural Language Processing. Pa će da vidimo. Tako otprilike to je onda ovdje imam godišnje, odnosno mesečno šta sam uspela da uradim. Međutim, isto imam Trello, koje koristim za onako veće projekte, mislim veće, za projekte onako u smislu da podelim ne po... Imam jedan projekat koji je mesečno što treba sad uradim, onda imam jedan koji je, ne znam, disertacija, pa wish list, na primjer šta bih htjela da kupim, šta bih htjela da pročitam, šta bih htjela da naučim, onda imam jedan za Python, jedan za Natural Language Processing, jedan za, ne znam, financije i tako to. Tako da, sve i svašta, eto. Pa je tako, ja sam tako srećna, Bože, pa ja je gledam, ona miriše, pa šta ti kažem, taj novi život, to je tako.
više voliš, unuku ili ćerke? Znaš šta, u ovom trenutku više volim Nedu. Zato što me vi zajebavate i vičete na mene. Ne, mi ćemo mi na tebe, samo se ne slažemo. Više sam vas vola. Znam. Krećemo, 300 stranica ima da pročitam. Ja sam sada na 10. stranici, tako da update za sekund. Vreme za ručak. Prešla sam prvo poglavlje, odnosno to sam završila ispravku. I ništa sad mi je ostalo još samo, uopšte se snimam katastrofa, ostalo mi je još samo nekih 270 stranica. I sad sam napravila falafel, tako da ću te ubacim u falafel wrap. Samo šta mi još treba mi salata. Uglavnom se to ubaci kupus, ali ga nemam, tako da ću za salatu, krastavac i još zaboravila sam, ne mogu da sve izvadim kako treba, i šangarepu. Nemojte da kažete šangarepa, to je greška, tako smo govorili kad smo bili male. I napravila sam humus. To sam ga jučer napravila, shvatila sam da mi je najbolji humus mi je domaći humus. Probala sam sve ono moguće iz prodavnice i humus domaći je najbolji i može bukvalno za 5 minuta da se odradi, tako da sam rešila da to sama odradim. I krećemo. Napravit ću jedan za sada, jedan za kasnije, tako da, pošto sam jučer probala već da pravim i onda sam skontala da mi je jedan dovoljan. Tako da ću da ubacim humusa. Ne volim puno humusa. I shvatila sam da mi nedostaje malo, nešto kiselo mi nedostaje ovdje. Iako humus ima limuna, ali bilo bi, mislim, super da se ubaci neki kiseli krastavac. Međutim, ja nemam kisele krastavce. Tako da, ništa, morat ću samo ovako da jedem. Ako neko zna kako se tradicionalan falafel wrap pravi, slobodno možete da mi napišete u komentarima, želim da čujem vaše ideje. I onda ja uglavnom ubacim krastavce, malo šargarepe, jednu šargarepu za mene, i onda falafel. Ovo se neće držati, tako da ću morati da sama nekako... Ovo će da bude za kasnije. Nekako da uguramo. I ajde da krenemo. Već vidim da sam puno ugurala. Tadam! To mi je za kasnije. Ne vidite me, haha. Prešla sam 200 stranica, ostalo mi još 100. Posle toga treba da obeležim broj stranice. Smiješno mi što mi nemaju što da ne vidite. Da krenemo opet. Broj stranice treba da obeležim i još treba par stvari da dodam što sam zaboravila da dodam. Tako da ću sigurno još jedno, sad je 2 trenutno, tako ću sigurno do 5 još raditi. 100%, ako ne i kasnije. Nadam se da ću nekih 6-7 biti gotovo da mogu da malo se odmorim i uživam u danu. Nedelje ja radim. Ljudi, završila sam za danas barem. Tako da, prva verzija moje disertacije je gotova. Treba još da radim korekciju i još neke dodatne stvari što se tiče dokumentacije. Možda da dodam abstrakt koji ne znam da treba bude na engleskom ili na nemačkom, to treba još da vidim. Ali veći deo je završen i jako sam uzbuđena i ja ću sad da prekinem da se snimam zato što želim da uživam, želim da ne radim ništa. Sada je trenutno 4:30, 25 do 5. Tako da sam stigla sam do svog deadline-a i baš sam uzbuđena, znam da ću vjerojatno imati puno komentara zato što moj profesor je baš onako dosta strog, ali ne veze. Uspjet ću ja sve to kako sam do sada uspela. Eto. Ništa, nadam se da ste uživali u vlogu i vidimo se sljedeće nedelje. Stvari, ako postavim to sutra u ponedjeljak, onda neće biti sljedeće nedelje. Vidimo se za par dana i da, ništa.
Of course, I forgot to say thank you to everyone who subscribed to my Patreon page. So that is Dominique, Johnson, and DK, what is it? Domino. So thank you again very much. I'm definitely going to use the funds to better my content, so stay tuned, and yeah, see you in the next video.